potega. Već smo rekli da zaprešna kola imaju mnogo imena, a imaju mnogo delova, jel? Imaju više od 100 delova, više nego ova naša emisija, odnosno isto tako skoro kao ova naša emisija reči. Zaprešna kola su vekovima služila čovjeku, milenijuma, da prebacuje sebe, teret i druga lica sa jednog mesta na drugo. Znači, idemo od onih dvokolica grčkih, pa kvadriga, bile su i trke kvadriga, pa sve do ekipaža, do ekipaža, diližansi i drugih kočija, fijakera i karuca, što se smatraju najsavremenijim, najsavremenijim zaprešnim vozilima. Znači, imali smo tu taljige, pa tarnice, pa laskola, pa čeze, pa onda dolaze fijakeri. Sve do wagon wheel, to su oni kaubojski vagoni, jel, sa onim arnjevima, i do bagija, amiških bagija, to su ona laka dvokolica koje vuku amiški konji, uglavnom kasači. Ti amiši žive u Americi već nekoliko vekova istim stilom kao pre 300 godina u Europi. E sad, potega nije uopšte važan deo tih kola, jel? Bilo kojih, mada postoji. Zove se još i papučica. Papučica, znači, to je ona, jedan deo kola na koji staviš nogu da bi se popeo. Momci skoče u kola, samo ih dodirnu negde na točku, na paoku ili na osovini, ali ovi stariji se penju pažljivo preko te potege ili papučice. Potega je ušla i u pesme i u poslovice, a vrlo je važna bila za udavače. Naime, nekad se taj svečani čin, jel, taj jedini cilj u stvari svih i mražika i sirotica i pepeljuga da se udaju, jel, dobro i bogato, završavao se time što su se one penjale na kola, svečana kola u kojima je sedeo kum, I trebalo onda da ih odveze u mladoženjinu kuću. Jel, tako je bilo po protokolu. I zato ta čuvena pesma glasi: metla nogu na potegu, pa sve viče neću. Metla nogu na potegu, pa sve viče neću. A na kuma namiguje da se kola greću. A na kuma namiguje da se kola greću. Znači, sve je obavljeno, jel, kada kum odluči da odvede mladu. To je jako, jako lepa pesma, svi je rado slušaju, jel, kum je plati. A ima još jedna vezana za kola, ne samo jedna, ima još mnogo, ali ova je druga, dopunjuje u prvu i čini je mnogo značajnijom. Jer govori o drugom delu kola, o sicu, o feder sicu. Naime, obično zaprešna kola nemaju neki sic, imaju dasku, imaju nešto što visi, nešto tvrdo. Međutim, dobra kola imaju feder sic. I sad jedna udavača peva, jel, bećarac, pre udaje, kaže: udaću se samo za jedinca, čim sa sica odma gazdarica. Tako da, sve govori, jel, ne treba više ništa da, ni da zamislite. Jel, poslije toga ide svatovac, pa svatovi. Poslije svatovca i kad se svatovi razjeđu, onda idu drugi delovi kola, dolaze na red. Jel, kao one u šaragama. Šarage, to je onaj zadnje, ima dvoje šaraga. Prednje i zadnje. Prednje šarage su manje, zadnje su veće. A šarage su pregrade, jel, koji ne daju stvarima da ispadnu iz kola, poprečno ih drže. I ima priča o šaragama da je posle svatovca, posle one potege, posle federsica i posle jedinca, mlada je tražila da je nju muž povede na vašar, u Srbobran ili u Šid ili u čuveni Šabački, jel? Kaže ona njemu: ajde, vodi mene na vašar. On mora da ide na vašar poslom, jel, nešto, da proda nešto ili da kupi. A on kaže: to čuti, ženska glava, ti si sada udata žena, čuti tu, ostani kod kuće i brini se o kući, gledaj da sve bude u redu. Kaže: vodi me na vašar,
Pa kaže, nema mesta na Federsicu. Kaže, pa ja ću sediti makar u šaragama. A on kaže, nema mesta ni u šaragama, ostani kod kuće. I sad ono šta će ostane kod kuće, a on krene vašar. Samo što je zamako iza onog, iza prvih jamurača izvan sela, tako se naoblačilo od jedare neki crni beli oblaci i udari grom tačno u šarage te zadnje. A on se okrene i kaže, a tako me lepo molila da je povezem.